Ministarstvo kulture dodelilo je 400.000 dinara zadužbini proroka Tarabića za istraživanje i prezentaciju nasleđa i zaostavštine proroka Miloša i Mitra Tarabića. Novac je dodeljen na javnom konkursu. Zašto je zadužbina proroka Tarabića dobila taj novac i šta je cilj ove organizacije? O tome pričamo danas sa Jelenom Ljubinković, upraviteljicom zadužbine proroka Tarabića i Jasnom Jović, etnologom. Dobar dan i hvala vam što govorite za televiziju K1. I kada se pojavila ova vest i odluka ministarstva, ko je dobio zapravo novac na konkursu raspisanom za digitalizaciju, arheološko nasleđe takođe, i zapravo i muzejsko nasleđe, to je bio pun naziv, mnogi su se pitali otkud to da zadužbina Tarabić je baš dobio ovaj novac. Imali su onu prvu aluziju, a to je na proročanstvo i da li je novac dat za proroke, kako neki to vide, ili su, i zapravo delovalo je kao neki negativan prizvuk, ne znam da li ste toga svesni. Čime se zapravo bavi vaša zadužbina sada, da konkretizujemo stvari, i šta je vaš naredni i neki zadati cilj? Odlično. Zadužbina proroka Tarabića, kao što ste čuli, osnovana je radi dobročinskog ostvarivanja opšte korisnog cilja. Tako što su, to je Žarko Tarabić, koji je poslednji vlasnik te stare kuće Tarabića, stavio kuću Tarabića i još jedan prilično veliki deo zemlje u zadužbinu da bi se tu napravila jedna muzejska postava, odnosno da bi se napravio muzej proroka Miloša i Mitra Tarabića. Mi moramo da znamo da je proročanstvo Tarabića utkano u našu kulturnu baštinu, da se prenosi već godinama sa kolena na koleno, da mi koji smo tamo odrasli, živeli, to najbolje znamo slušajući priče od naših predaka, i da je zbog toga neophodno da ta jedna kulturna baština koja postoji u našoj tradiciji preraste u nešto fizički vidljivo i da postane muzej zarad jednog turističkog, kulturnog i istorijskog značaja. Je li to bila neka vrsta i opravdanja, odnosno analize odgovora samog ministarstva kada su opravdavali ovu odluku i donaciju od 400.000 dinara? Pa naravno da je to bila. Uostalom, mi smo, naš projekat je, kao što vidite, podržao grad Užice. Mi to radimo zajedno sa gradom Užicem iz prostog razloga što to nije nikakav privatni projekat. Ministarstvo za kulturu je podržao projekat i dodelio nam jednu sumu novca. Mi smo jako zadovoljni, to je simbolična suma novca u odnosu na ono što treba da se rekonstruiše cela kuća Tarabića, da se vrati u izvorno stanje, i to je naš sledeći cilj. Cilj, da, ovo upravo što sam vas pitala na početku. Da. Jasna, vi nas uvijek vraćate nekako u prošlost i hvala vam na tome da bolje razumemo i tradiciju i nešto što je ostalo do dan danas. I evo, kao etnolog, što mislite o ovoj ideji zadužbine? Brojni navodi se zapravo i koriste, i mnoge legende, i mnogi mitovi, i vezani za proroke, i to jeste turistička atrakcija. Evo, sad sam malo čas privatno gledajući ovaj prilog rekla, ja kažem, Bože, kako nisam dugo bila u ovom kraju, a zapravo to je neizostavna destinacija, odnosno lokacija na koju uvek svratimo. Da, jeste, pa mislim, cela Tara je, ali tako, jedno mistično, divno mesto sa velikom tradicijom, sa mnogo zdrave prirode, zdravog vazduha, sa nekim specijalitetima koji nigde, sem na Tari mogu, nigde drugde ne mogu da se vide u Srbiji, i to svakako jeste jedna velika šansa da se na jedan zanimljiv i fin način, ali tako, eksponira kulturno nasleđe, pre svega, koje imamo, da ne pričam, znači, što je blizu, ali tako, i sve ono što je odradio Kusturica, i da se pri tom, eto, i Zlatibor je blizu, ljudi kad idu, kad se vraćaju, znači mogu da obiđu mnogo toga. A konkretno Tarabići, šta vi o njima znate? Pretpostavljam da su vam bili u nekom trenutku tema. Da, jesu, zaista, i u mojim knjigama, i ovako na nekim nastupima javnim, na promocijama. Tarabići su baš jedno kulturno blago koje moramo da čuvamo, zato što u principu svaki narod ili bar svaka današnja država ima neke svoje Tarabiće, ali tako, ima proroke koji se pamte. Znamo, pre svega je tu Nostradamus koji je proslavio Francusku nekada, on
onda imamo Baba Vangu, onda gledamo kako su Rumuni na osnovu ove grofa Drakule razvili jednu sumanutu industriju koja je pretočena u Hollywoodu, u različite priče i ostalo, što znači da i mi imamo mnogo toga što možemo da damo, a Tarabići su jedni od toga. Kazimirović, koji je zabeležio proročanstva koja su davali Tarabići, jeste isto neko ko mora da se pominje, zato što je Kazimirović pre svega bio jedan savršeni etnolog, iako po struci nije bio etnolog, iako je bio versko lice, ali je ostavio jednu zaostavštinu koja bi morala da se ceni više u današnjem periodu, i tako da bi tu možda moglo, eto, da se uveže mnogo još ličnosti uz Tarabiće, koji su doprineli onom. I meni je ovo savršena ideja, ja se iskreno nadam da će sve to kako treba i da uspe, ali jedino što mogu da kažem, da smatram da je, na primjer, eto, ta suma koja je odvojena iz Ministarstva kulture premala za tako nešto, i da bi bilo lepo da se u naša arheološka nalazišta pre svega, onda u naša eto tako kulturna nasleđa kuća velikana srpskih, znači, ulaže mnogo više, i da se oni naravno stave na jednu turističku promociju, i da kad god se govori o Srbiji, da se znači to ističe. Meni je, na primjer, evidentno, evo s ovim ću da završim, kako je istočna Srbija dobila, na primjer, eto, kroz tu vlašku magiju, jeste, koliko je dobila na publicitetu, i koliko su u stvari nekakvi rituali koji su, eto, igrom slučaja i dan dana se sprovode i koji su zaživeli, koliko su privukli, tako da je, mislim, nebrojano hiljade i hiljade. I to pažnje ljudi iz čitavog sveta. Iz čitavog sveta, Kineza, Japanaca, mislim, ja samo znam koliko me Kineza zvalo i tražilo, ono, kao da idem sa turama kao vodič. Naravno, ja ne mogu da radim takve stvari zato što se bavim pisanjem pre svega, ali hoću da kažem da je to ljudima zanimljivo i da mi moramo da damo sve od sebe, jer ako promovišemo Srbiju na jedan takav način, mi ćemo u stvari nekako izbrisati sve one negativne promocije koje je Srbija u vrlo bliskoj prošlosti imala u svetu. A sami kažete da imamo, da Tara i čitav ta ima neku magičnost koja nosi. Naravno, naravno. Mnogo toga može da se promoviše. Vratit ćemo se na Tarabić i na ovo vaše istraživanje konkretno, i uopšte na ovaj odjek koji je u jednom trenutku nam malo zazvučao negativno kada je javnost u pitanju, a tu smo zato da danas objasnimo sve i šta su ciljevi i zašto se ovako krenulo. Jel 400.000 dinara, ovo što sad ja sam rekla, malo novca ili je dovoljno za početak? Pa znate kako, nama je svaka finansijska pomoć neophodna i potrebna. Mi smo kao osnivači došli do projektne dokumentacije, izdaće se građevinska dozvola sada grada Užica, i onda će se stvarno morati ući. Odakle krećete? Šta je prvo što ćete krenuti da radite? Kuću Tarabić. Da je vraćate? Da je vratimo u izvorno stanje s 1860. Ona je dosta, kao što vidite, donji deo kuće autentičan. Naravno, rekonstrukcija i restauracija tog kamena koji se malo vremenom uništio, i kao što vam je objasnio Žarko, ljudi su tu uzimali te parčiće kamena iz kuće. To bi trebalo da se restaurira, a krov da se vrati u ono stanje iz 1860. godine, da se napravi od šindira, od tih materijala, i da se postavi taj krst na vrhu, jer je to jedina kuća u Kremljima koja je u tom periodu imala krst na vrhu krova. Da, evo, sada je gledamo, i ono što hoću također da vas pitam, u zadužbine uneto dovoljno nepokretnosti, kako bi rekli, i to je dobra stvar kada prosto možemo u potpunosti da osetimo ambijent tog vremena i perioda od kada potiče ova kuća. Pa zato što je iz prostog razloga ta kuća Tarabića se nalazi na jednoj maloj parceli, ona jeste okružena divnom prirodom, ali to nije dovoljno da se naprave i neki drugi turistički sadržaj u perspektivi. Koje planirate, znam, i o tome ćemo da pričamo. Da, planiramo i neke druge turističke sadržaje, ali pošto se projekat Tarabića radi po fazama, znači nama je sada cilj i prioritet da se rekonstruiše i restaurira kuća Tarabića i da se napravi ta muzejska postava u toj kući, da bi eventualno mogli da počnemo, kako bi rekla,
taj projekat SEO ne može celog života da se izdržava iz nekih donacija, mora da postane samoodrživ. A to je bitno i za zadužbinu i za to što će se tamo napraviti i naravno za selo Kremna, koje je ipak zaostalo selo u odnosu, na primer, na Mokru Goru, koja se u zadnjih 10 godina, zahvaljujući Kusturici, jako razvila, znate. I naš cilj je da se ljudi koji su otišli, u tom selu nema više 10 kuća danas. Svi mladi ljudi su otišli, tamo nema posla. Ovo je lepo. I onda će se vratiti kad to zaživi, tu će biti posla i za njih. To je ono što je... Da, pričat ćemo zaista, jer tu ima i nekih savremenih ideja. Kada govorimo o, ok, sad smo u toj prvoj fazi sređivanja kuće i vraćanja u prvobitno stanje, a onda uglavnom kada oživljavamo jedan kraj, onda imamo jednu vrstu vizije šta bi tu još moglo da se dogodi, da dovede kako turista i, kao što kažete, i vrati neke ljude koji bi možda voleli da nastave da žive u okolini. I u tom istraživanju o proročanstvima, ja moram da pitam, sad i znam da naši gledalci, šta se tu dešavalo? Jeste malo pravili neko poređenje kad oni kažu jedno, a vi prepoznate u ovom trenutku? Koliko je tu bilo istine? Koliko ili prenošenja ipak priče s kolena na koleno, pa sad svako je nešto dodavao? Da, pa mislim, autentično delo Tarabića, ja tu uvek kažem, može slobodno da se nađe na internetu, besplatno da se skine knjiga, zato što ona, naravno, istekla su autorska prava, tako da je knjiga ono pohranjena baš tamo gde treba da bude, znači ne mora da se kupuje ono pisano izdanje, nego može da se čita i da onda svaki čovek proba nekako da tumači. Mislim, specifično je da su svi proroci, i Vanga, i Nostradamus, i Raspućin, i svi proroci su pričali u simbolima. I iz prostog razloga zato što, mislim, evo i sami znamo, ako se priča, ne znam, čak i u Drugom svetskom ratu, niko u vreme proroka, na primjer u srednjem veku, ali tako Nostradamusa, nije mogu da predvidi, ili Raspućina nije mogu da predvidi kakav će odnos sila biti, kakav će odnos snaga biti, kako će se zvati te države, jer su zaista menjala imena. Zato kada oni kažu, ne znam, pričaju o carevima, to ne mora, ali tako a priori da bude car, može biti bilo koji vlada. Oni ste tog vremena tako pozitivni. Jeste, koristili su te pojmove i mi sada samo trebamo da prilagodimo te pojmove današnje situacije i da probamo da vidimo i onda ćemo vidjeti da su se zaista mnoge stvari nekako poklopile sa Tarabićima. Jeste, ali s tim što mi kroz istoriju imamo jako veliku eksploataciju interpretacija Tarabića, gde su većina njih korišćene za nekakve političke, sitno političke interese, ali tako? A Tarabić je rekli, i evo sad. Jeste, eto, kao što je, na primjer, ono sa Koštunicom, pa zato što je ime tog mesta blisko. Tako da, u principu, mislim, mi stvarno možemo da napravimo neku ogradu od svih tih interpretacija, čitajući to originalno delo, i da kažemo da su Tarabići možda bili zaista vidoviti. Još nešto, sama činjenica da je Kazimirović, jedan veliki intelektualac, bio zaintrigiran njihovim pričama i želeo da zapiše to što su oni pričali, jeste u stvari nama dovoljna činjenica da mi poverujemo da je on imao duboku impresiju da se radi o vrlo vidovitim ljudima, pozvanim, ili ako ćemo, ali tako sa te neke religijske strane, dati im od Boga da ljudima, da ljude opomene na nešto, da im nešto predskažu, da bi se ljudi spremili za to. I eto, to je možda nešto što isto tako treba gajiti. Znači, to delo Kazimirovića isto tako treba gajiti kao jedno kultno, kulturno dobro, zajedno, paralelno sa nepokretnom ostavšinom. Zanima me sada da malo više šire javnost o njemu sazna, ali evo kad govorimo o tim, hajde da kažemo, da li mitovima ili realnim stvarima koje su se dogodile, kako vi kažete, to je bilo ubistvo kneza Mihajla, pa majski prevrat, pa prvi svetski rat, pronalazak televizora. I šta oni tu kažu? Čovjek će napraviti sokoćalo sa prikazima, kutiju sa nekim dugmadima i slikama, ali neće biti u stanju da komunicira sa nama. Da, sa nama. Neće biti, moći će da vidi i da čuje šta se na drugom kraju sveta događa, ali zato sa mnom, mrtvim,
slugom Božijim neće moći razgovarati, iako je to toliko blizu jedno drugom kao dve dlake kose na glavi. I to naravno niko ne može da nam sad objasni šta to znači. Šta to znači? Da, to su ti simboli koje... Dobro, da, eto, možda možemo da kažemo da je to ta... U budućnosti. Jeste bežična energija, znači bežično se komunicira, ali tako, i sa duhovima, a bežično se komunicira i sa TV prijemnicima, to je s internetom, zahvaljujući Nikoli Tesli, ali definitivno ovi naši Srbi su, znači, imali viziju o toj bežičnoj komunikaciji i možda se upravo zato i desilo da se sve nekako... Nikola Tesla, ako govorimo o tom ozbiljnom vizionarstvu, mislim, to je morao biti pogled u budućnost, kako i na koji način i još uvek, i ne znam da li ćemo ikada saznati do kraja. Da, i Nikola Tesla se inače bavio vrlo spiritualnim stvarima tokom života, mislim, taj deo njegove biografije nije bog zna koliko promovisan, posebno ne ovde u Srbiji, ali on je, na primjer, imao ista iskustva, ne znam, njega je zanimala pre svega indijska filosofija i on je, na primjer, komunicirao sa Helenom Blavatskom, znači ruskom, ona je bila plemkinja ruska, ali je bila pokretač raznih revolucionarnih ideja i komunicirao je sa mnogim ljudima koji su imali vizije sa avatarima raznim, tako da u stvari ne bi me ništa čudilo da nekako ovaj prostor Srbije ili Balkana, ako uzmemo šire, magičan za rađanje, na primjer, eto takvih nekih ljudi. Zato je Tesla važan u budućnosti kada govorimo o razvitku ovog kraja, kako on, tu bi trebalo da se pronađe i kapela posvećena svetom vladiki Nikolaju Velimiroviću, kome se opet vraćamo posle puno vremena, nekako generacijski istinitosti svega onoga što... I koji zaslužuje da mu se vratimo. Da, i velikim životnim istinama koje nam je tada saopštavao, zapravo nekako stičem utisak onda da ste upravo, je postavka u odnosu na viziju i na pogled u budućnost tadašnjeg trenutka, a i budućeg. Pa, gledajte, ideja je, naša osnovna ideja je bila da se napravi, da se kuća Tarabića, znači, rekonstruiše i postavi muzej i da se napravi jedna mala kapela posvećena Tarabićima i protiv Zahariju, koji je zapisao vizije Miloša i Mitra Tarabića, inače da on to nije zapisivao, to ne bi bilo, ali to je jedna stvar. Druga stvar je da mi, kad smo ušli u taj projekat, našli smo tu knjigu iz 1940. godine koju je napisao dr. Kazimirović i predgovor za tu knjigu je napisao sveti vladika Nikolaj Velimirović. I u tom predgovoru na dve strane vi imate jedan tekst gde on na neki način povezuje Tarabića sa Nikolom Teslom, koga je tamo upoznao u Americi. I stvarno smo... Nisam to znala, evo, ovo sam intuitivno pitala. Evo, ne, stvarno. I onda kad smo pogledali, tu mi knjigu imamo, znate, imamo, kupili smo u nekoj antikvarnici, ne možemo više da nađemo ni jedno izdanje. I za nas jedina autentična knjiga je ta knjiga. I to što piše u toj knjizi, to je. Tamo piše ovo što pričamo sada, evo ga voz, evo televizor, evo ubiše knjaza i kad crne guje popiju vode iz planine i tako. E sad, i u tom trenutku mi stvarno treba tamo da napravimo jedan projekat u fazama, naravno, niko ne može, ali valjda će neko to završiti, pod nazivom Park vizionara i da stavimo kapelu posvećenu svetom vladiki Nikolaju Velimiroviću i tu imamo sa Srpskom pravoslavnom crkvom smo razgovarali na tu temu, imamo njihovu podršku i da u budućnosti možda stavimo i nešto to Teslino i Teslo. I za to nazvano... Da, jer je zapravo trebalo bi tu da postoji, to je jedna od ideja. Jedna od ideja, naravno. Zapravo kopija Tesline laboratorije iz Colorado Springsa. Da, da, da bude, ali to su sve naše ideje, sad da vam kažem nešto, kako bi rekli, ako bi na mesec... To je vaša vizija. Mi bi sada da počnemo sa kućom Tarabića, pa posle toga da se taj projekat, kako bi rekla, nastavi u nekim fazama i verujem da će njega jako puno ljudi prepoznati i da je to od našeg
velikog značaja za kulturni i pre svega kulturni, a onda i turistički razvoj tog kraja. Jel stičete vi ovaj utisak, sada mi smo i vezivalo se generacijski, prosto ili kada dođemo u taj kraj, da je skoro nezaobilazno mesto. Ma čak i verovali, nešto ne verovali. Ma čekajte, vidimo kao kako izgleda ta kuća Tarabića. Pa verujte mi, da, to svi oni ljudi, ali ako vi pogledate, evo možda ja sam malo bolje zna, ove mlađe generacije nisu baš mnogo upoznate sa, živimo na neki drugi način sa tim prorocima, ali mi koji smo tamo živeli odrasli, iako puno ljudi se interesuje da dođe to u to selo zbog toga. Reći ću vam samo jednu stvar, da je nama kremansko proročanstvo, odnosno proročanstvo Tarabića bilo samo okosnica, mi nemamo nameru da se bavimo ni knjigom, ni ničim, da se bilo okosnica da se promoviše u kulturnom, istorijskom i turističkom smislu misteriozno selo Kremna, i zato imamo tamo one slogane naše: ovde vode leče, ovde kamen zrači, a oči dalje vide. Da, lepo zvuči. Oči dalje vide, da. Baš lepo zvuči. Evo, naveli ste neki od primjera koje zapravo, upravo to, evo Rumunija, pa imamo te prve asocijacije koje napravi se skoro brend od jedne priče, od srpske reči vampir. Jeste, od srpske reči vampir, ali sa druge strane... Nažalost, ni to čak nismo uspeli da ispromovišemo svetu, da je to naša reč. Ali s druge strane, to je ozbiljan onako finansijski izgoditak i dobitak, ja pretpostavljam, za privredu čitave Rumunije. Pametne države zarađuju na svom kulturnom nasleđu ne zato što su željne zarade, nego zato što na osnovu tih, sa tim novcem i sa tim zaradama, u stvari, a dalje razvijaju kulturne nasleđe i dalje razvijaju istraživanje kulturnih nasleđa. Ja mogu da kažem iz ličnog iskustva, mislim, kao novinar Večernjih novosti, ali tako, tri decenije sam toliko puno tekstova pisala, toliko je bilo teško pomoći, znači, zovu ljudi, zovu arheolozi, zovu etnolozi, zovu antropolozi, svi zovu i kažu hajde da probamo, hajde da pišemo, hajde da apelujemo. Znači, decenijama se stvarno ništa nije radilo, počevši, ne znam, od Lepenskog vira, koje je bilo od Fetislama, koje je, hvala Bogu, sad otvoren, od Golubačke tvrđave, kroz koju su prolazili trotonaši i gde su se ovako svi zidovi tresli. I sjećam se, nikakav zaista napor nije uspevao. To je izvesno, da. I čak i kad dođem privatno u kontakt sa nekim ministrima, bivšim pričam, ali tako, u ranim periodima. Ne, svi kao kažu da, to treba, ali nije vreme za to, sad imamo prečih stvari. Ono što mi ne razumemo, to je da se čitav svet razvija na uvek isključivo na svojoj kulturnoj baštini, na svom nasleđu. Da smo stalno to potenciram, da smo našu kulturnu baštinu više promovisali na Kosovu i Metohiji, da smo mi pričali o tom arheološkom nalazištu, na primjer Veliko Brdo, da smo pričali o svim našim manastirima, da li mislite da bi se danas sve ovo desilo na Kosovu? Ne bi. Znači, ono što je bitno i ono što je svrha jeste da mi našu tradiciju, koja je pozitivna tradicija, znači čuvamo i eksponiramo, da tražimo zaštitu. Sve su ovo inicijative, 99% inicijativa je privatnog, pojedinačnog, znači porekla, apropo, znači zaštite naše kulturne baštine preko ujedinjenih nacija, preko UNESCO. Nekad mora jedan čovjek ima neverovatnu snagu. Jeste, ali mi imamo tolike institute, toliko imamo istraživača. Ja ne znam zašto se ne da zadatak istraživačima, da država stane iza njih, da država stane iza svakog ovakvog projekta. Ovo je jedan od projekata koji može da se odradi. Vi znamo što je dr. Korać na Viminacijumu napravio, ali gde je nama Vinča? Gde je nama Lepenski vir? Lepenski vir ima turiste, ne možemo kažemo da nema, ali gde je Donji Milanovac u sklopu svega toga? Zašto se od toga ne napravi? Znači, ja sam obišla dosta francuskih arheoloških, na primjer, lokaliteta. I kad napravimo poređenje? To treba videti. Znači, tamo je čitav život rekonstruisan, praistorijski život, praistorijskih zajednica. Čitav život je rekonstruisan. Ne samo kuće, ne samo makete, to je lutke napravljene. Sve ono. Vi kad uđete, vi se u stvari prebacite u jedan... U tom ste trenutku, u tom ste veku. Potpuno, jeste 6-7 hiljada godina ranije. I to ljude privlači.
Znači, mi moramo da ulažemo u takve stvari. Bolje da ulažemo u takve stvari nego u neke propalitete. Ali svakako, znači, mi imamo strašno veliku kulturnu baštinu. Mi moramo da znamo da se... Lepenski vir je najstarije, znači, nalazište u Evropi. Znači, gde imamo... I evo vi sad kad to izgovorite, to nikom ništa ne znači. Rudna glava je najstariji, kako se zove, rudokop, ali tako, rudnik na svetu, za sada nađen, znači registrovan, znači Vinčansko pismo. Znači mi imamo toliko toga, jer vi znate neko ko od Vinče pravi brend. A pritom to može da raste, baš može da raste. To su ogromni potencijali. Ali samo neko treba da kaže, ajdemo da razvijamo našu kulturnu tradiciju u jedan veliki brend kojim će Srbija da bude ponosna. Pa stalno čujemo to. Pa da, ali mora organizovano da se radi na tome. I država mora da uloži sredstva i ne sme biti nikakvih pitanja apropo toga da li će za Tarbić 400.000 dinara, 4.000 evra. Da, sad ste lepo mi to preračilo. A odakle taj negativni, hajde da kažemo, prizvuk? Šta mislite? Šta se dogodilo to negdje u javnosti? Ma ne znam, ne znam. Kako vi to tumačite? Ma ne, ne znam, ne želim da tumačim, verujte mi, postoje neki... Ne, da biste nas bolje razumeli. Pa šta da vam kažem, verovatno postoje nekoj kome i nije baš u interesu da se nešto napravi ostalom. Kako da vam objasnim nas to što ste me pitali sada i... Recite mi iskreno, to sigurno postoji osjećanje koje ste imali kad su krenule te navale kao loši komentara, kao zašto? A šta da vam ja kažem, ja ne želim i o tome da pričam. Verite mi, ne želim. Mi imamo, ne želim o tome da pričam, neka mi imamo naš projekat, na čelu tog projekta je Zadužbina proroka Tarabića. Mi smo došli do toga da smo napravili idejne rešenje, imamo sajt, dobit ćemo građevinsku dozvolu za kuću Tarabića, to će se početi rekonstruisati, napravit će se to, tu muzej, ostali sadržaji će se raditi kroz vreme. Mi smo sigurni da će postojati puno ljudi ili institucija koji će prepoznati značaj tog jednog velikog projekta za ceo taj kraj. I pojedinaca za ceo taj kraj koji je u jednoj turističkoj ekspanziji, kao što znate, taj Zlatibor i uopšte. Generalno, kada govorimo sad o Srbiji i provođenju vremena u prirodi, u ekspanziji čovjek se vraća tim nekim primarnim instinktima u želji za izlaskom iz grada. Jeste, a sa druge strane vi se vraćate i nekoj poljoprivredi i nečemu što možete da obnovite, što je zapušteno. Mi gledamo to selo koje je potpuno oronulo i to je naš osnovni cilj, da jednog dana kad odemo s ovog sveta ostane nešto iza nas, generacijama koje dolaze, našoj deci i njih i svima drugima. I da se ne osvrćite na loše komentare. Ali zašto? Jel ovo, taj loš komentar počinje iz neke vrste nerazumevanja ili nekog opšteg mesta ili jednog površnog sagledavanja svega toga? Šta proroci kao sad, kao njima se daje donos? Ne, uvek mi imamo društvenu... A vi možete kao etnologa i to da nam kažete? Da, naravno. Mi uvek imamo tu društvenu tenziju da se osporava sve što nije vidljivo, racionalno, momentalno, ali mislim, ako ćemo da krenemo tim putem, teško da bi negde stigli tim putem, jel tako? Zato što naravno ima mnogo mističnih stvari koje nisu otkrivene. Ja nisam pobornik, moram kažem, nikakvih teorija zavera, ali definitivno nešto od čega trebamo da krenemo jeste mogućnost ljudi da imaju spoznaje i saznanja na više nivoa, što je znači čak i naučno utvrđeno. I ako mi imamo pojedince koji to rade, onda mi trebamo da cenimo i da poštujemo te pojedince. Ja sam stvarno sretala vidovite ljude. Ja sam u mojim knjigama o Vlaškoj magiji, znači, pisala o Ruseljama koji su zaista imale vizije. Ja imam dokaz, materijalni dokaz za to. Reportaže koje sam radila sa njima u Večernjim novostima i objavljivala 2-3 godine na primer ranije, su se obistinjavale 2-3 godine kasnije. Ali imamo i onaj segment, odnosno taj deo društva koji
kao bolje ništa da ne radimo da bismo imali razloga da kritikujemo i da stagniramo. Pa ili to, ili zaista imamo neke pojedince čija svest još uvijek nije dovoljno široka i koji sa predrasudama posmatraju te stvari. Ja sam se lično toliko puta srela sa tim. Mislim, kad su izašle knjige, ako su moje knjige imale recenziju Srpske akademije nauka Etnološkog instituta, i ako su feljtoni bili objavljivani u Večernjim novostima, koji je tad važio za jedan od najjačih medija na Balkanu, štampanih. Iako su, znači, imale kritike, imale pohvale svih velikana, ali tako, koji su, bez obzira što sam ja kao novina pisala tu knjigu, ali ona zaista dobila neku etnološku vrednost, uvijek je bilo pojedinaca koji su mi rekli, eto, promovisala si šta, crnu magiju, koja crna magija, znači, ali to, obično to budu ljudi koji nisu čak ni pročitali to. I obično to budu, evo, sad u slučaju Tarabića, pretpostavljam da su to ljudi koji čak i ne znaju nešto posebno ko su bili Tarabići. Negde se završava na tom nekom opštem mjestu i površi. Ono što je još bitnije, ko je pisao knjigu o njima i sa njihovim vizijama. To, ja kažem, Kazimirović je potpuno zapuštena figura. To ste nam ostali dužni za sljedeći put. Jeste u srpskom društvu, a morao bi da bude velika novog društva. Veliko hvala što ste bili tu. Puno pozitivne energije vam želim i strajnosti sa čitavim timom u ovom što ste počeli da radite, a mi se vidimo izvesno. Pa ako ni zbog čega drugog, onda zbog Kazimirovića. Da, da, zbog sljedeći put, jer vidim da vam je jako važan. I još zbog mnogo naših etnologa koji su potpuno zanemareni. Očigledno bi trebalo da bude važan svima nama. Jeste.